Igual es que se puede acabar. Sad kad nije igra istina, nego kad je pismo za nešto... Sedi, aj ti se. Nešto. Mogu li ljudi? Dragi zadrugari, sada ćete igrati igru istine. Neka ovoga puta igru započne Miljana Kulić, a već znate da je na svima vama da pitanja budu što interesantnija, a samim tim i da igra bude što kvalitetnija. Potrudite se da i gledaoci i ostali zadrugari kroz vaša pitanja i odgovore saznaju nešto što do sada nisu znali. Bićete obavešteni o trenutku kada možete da završite igru. Pozdrav, veliki šef. Pozdrav, veliki šefe.